Možemo da počnemo. Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu posvećenu premijeri predstave Rodoljupci u Srpskom narodnom pozorištu u režiji Radoja Čupića. Pre nekih 4-5, možda i 6 meseci razgovarali smo Čupe i ja i prosto naš plan, ta naša zavera se sastojala u tome da probamo da napravimo predstavu koja će da nasledi njegovog čandrljivog muža koji već, evo, 13. godinu puni naše sale. Čandrljiv muž je 2005. izašao kao jedan projekat na koji niko nije mnogo računao i postigao neke neverovatne stvari. Prvo, napravili smo na danima komedije za sada jedini uspeh te vrste Srpskog narodnog pozorišta, tako što je predstava dobila nagradu Jovanča Micić, a održao se na repertuaru evo već 13 godina i prosto je nemoguće, već kad izađe naš repertoar mesečni, prosto je nemoguće dobiti kartu za tu predstavu. Nekako se predstava uvek rasproda. I zato smo se nekako odlučili da ponovo idemo na tu neku sigurnu varijantu i ponovo smo se naravno odlučili za Steriju i ovog puta to će biti Sterini Rodoljupci, komad koji je često postavljan u Srpskom narodnom pozorištu, ali nekako te predstave koje su tada rađene nisu imale neki veliki rok trajanja, tako da kažem, tako da su brzo nestajale sa našeg repertoara. E, to je ono što sa ovom predstavom sigurno neće biti slučaj. Znači, ona će jako dugo trajati na našem repertoaru. E sad, oni koji su bili na konferenciji za štampu povodom Laže i para laže, mogli su da čuju da ćemo mi kao pozorište permanentno raditi Steriju, jer to zaista našem pozorištu pripada. Ja bih sad zamolio upravnika da o tome nešto prozbori, jer ovo je već drugi komad po Steriji koji postavljamo u ovoj sezoni, pa da vidimo kakav je njegov osvrt na tu činjenicu. Hvala, ja prvo hteo da se nadovežem na ovu priču o Čupiću i nekoj našoj prethodnoj saradnji. Reći ću samo jednu rečenicu, da kada je direktor drame predložio da Čupić režira kod nas u pozorištu, još kada je pitanje Sterije, ja sam naravno normalno prihvatio, imajući dobra iskustva u ranijoj saradnji sa Čupićem, kada sam još u pozorištu mladih sa njim sarađivao i kada je napravio nekoliko zaista hit predstava, koje bi se i dan danas igrale da nije došlo do nekih promjena kadrovskih u toj kući. Međutim, ova činjenica koju je istakao direktor drame Filipović, da je Sterija, koga je ovde uradio pre 13 godina, još uvek na repertoaru i da i dalje puni salu, govori o tome da je Čupić ne samo kao reditelj, znači kao glumac, dobar poznavalac tih nekih glumačkih potencijala i da zaista uspe u svakom od njih da postavlja ono što je najbolje i da izvuče maksimum. I ja verujem da će se i naša publika uveriti čim budu imali priliku da budu predstavu. Ja o samoj predstavi ne bih govorio zato što nisam i video u celini i ja se radujem toj premijeri, ali što se tiče samog Sterije, da kažem nešto što manje više vi već znate. Kada su Rodoljupci u pitanju, ovo je njegov poslednji komad koji za njegovu života, nažalost, nije izveden. Znate zbog čega, zbog neke političke situacije, kako je bila. I uvek je taj komad kada je postavljen izazivao različite reakcije kako kod publike, tako i kod neke šire javnosti, budući da je aktuelan kako pre 150 godina, tako i danas. Njegova aktualnost je upravo u jednoj činjenici, kao što je istakao i u svom predgovoru, da je ona napisana tako, da je napisana na osnovu stvarnih događaja. I da je pomogu čemu značajno originalni, da se razlikuje od drugih sterilnih komada koji su uglavnom nastajali po nekim uzorima,
kada je komedija u pitanju, da li Plaut ili Šekspir, tako. Ova komedija je, znači, izvorna, sterijna, odnosno srpska, bazirana na jednoj istorijskoj priči i na nekim događajima koji govore o tom nekom odnosu, posebno ovde vezano za nas u Vojvodini, odnosu između Srba i Mađara, odnosno okruženje koje je to vreme bilo, i političko njihovo ponašanje. Naravno, ovde će se u predstavi to videti kroz jedan ironični otklon, kroz ono što je i kroz serije bilo važno, a to da je to, da je to komedija koja nema srećan završetak, već suprotno, i da upravo zbog toga može da naginje i nekoj tragediji, ali u svakom slučaju to je jedna gorka, satirična komedija koja govori o nama, o nama od uvek ili o nama ovde, u nekim situacijama koje su krajnje, u kojima se pred čovjeka postavljaju odlučujuća pitanja i pokazuje kako se ljudi u takvim situacijama ponašaju. Nažalost, ta ponašanja nisu uzorita i upravo zbog toga je ova komedija često ostajala, da kažemo, nedovoljno izvođena, nedorečena i u svim nekim pokušajima da se ona postavi na jedan drugačiji način, pokazalo se da nema potrebe da se ona specijalno osavremenjava ili aktualizuje, jer tema kojom se ona bavi je univerzalna i uvek je aktualna. Hvala, hvala upravniku, a sada ću zamoliti mog kolegu i reditelja ove predstave, Radoja Čupića, da nam kaže šta su bili njegovi motivi da se u ovom trenutku baš opredeli za Rodoljupce i koliko je ideja za ovu predstavu sazrevala u njemu i od kada ima pomisao da bi ovu predstavu mogao da radi u Srbiji. Pa evo, odmah da govorim na to pitanje, ta ideja je dosta stara u meni, ona mislim da ima više od 20 godina. Ja nisam se nešto naročito ne nudio da to radim, ali sam pominjao to nekim direktorima, upravnicima pozorišta, da to radimo kao operetu. I potpuno su me izbezumljeno gledali kao da sam jedan. Apsolutno su to kao tako da nisam se ja previše ni posle toga, ali to je stajalo negde, u meni stajalo i mislim da jeste to pravi žanr, operetski, jer ovo jeste na tragu operete, ne možemo to nazvati pravom operetom, jer nismo ispoštovali sva nekakva muzička pravila, scensko-muzička pravila koja postoje u opereti, ali ono u dobroj meri to jeste i ono se igra tim žanrom, jer mislim da je priča Sterina, koja jeste njegovo veselo pozorje, mi nećemo da odustanemo od toga, ona jeste veselo pozorje i ona je komedija i treba da bude komedija koja nam daje slobodu, jer nam komedija daje slobodu da se na pravi i bolji i dublji način pozabavimo likovima i odnosima i situacijama koje su u samom njima. Ove aktualizacije ne može biti, ja mislim da ne može biti, jer i nema potreba da se bude, jer je ona stavljena u jedan istorijski okvir koji je 1848. revolucija Mađarska i tako dalje, sve ono što se događa, i tek sad ako to danas stavimo, mislim, ne znam šta bi s tim. Naravno da je bilo tako predstavo i tako dalje, poštujem, ali moram mislim da nema potrebe da izlazimo iz toga i da ona je strašno dobro korespondira sa našom stvarnošću danas. I zato mislim da je da ovo nije predstava o nacionalizmu, nego je predstava o tome zašto nacionalizam služi. Dakle, upotreba nacionalizma u lične svrhe, koja je već došla dokle i preterala, tako da je prešla u operetski žanr. Nekako mi se činilo zgodno da to bude baš opereta, jer se opereta i pojavila u Parizu upravo tih godina kada su nastajali Rodoljupci, koja jeste bila satirična, lascivna i kasnije prešla u Beč kada je postala to što je postala. Ali taj neki satirični, lascivni moment operete koji je bio njenom nastajanju je vrlo pogodan za ovu priču koju mi želimo da ispričamo
kroz te živopisne likove koji su, tu nam je ostavio Sterije jednu zamku, jer su ti likovi isti od početka do kraja. Kad ih vidimo na početku, oni su takvi i na kraju. Nema neke promene, nema likova, nema ništa u njima što će ih pomeriti u njihovim namerama i delovanjima, ali su u radu sa glumcima smo zaista negde te likove, dali smo im i neku treću dimenziju, osim te dve koje nam je dao Sterije. Mislim da je apsolutno to što smo uradili može da se smesti u današnje vreme i da publika neće imati nikakav problem da doživi to kao aktuelno vreme i aktuelni moment u našim životima. Mi smo celu smo radnju stavili na vašar sa sferim višpilom i svim onim mobilijarom koji vašaru pripadaju, jer mislim da je to okruženje negde, okruženje iz kojeg treba početi ovu priču. Eto, to je bilo sad. Hvala Čupetu, a ja ću sada da predstavim autorsku i glumačku ekipu predstave. Dakle, pored reditelja Radoja Čupića, muzičke aranžmane i korepeticiju radio je Miloš Mitić, autor tekstova, songova i dramaturška adaptacija Jelena Čupić, scenograf Željko Piškorić, kostimograf Marina Snemac, koreograf Ista Stepano, producent Elizabeta Fabri. Glumci, Žutilov Milan Kovačević, Šerbulić Aleksandar Gajin, Gavrilović Marko Marković, Lepršić Ivan Đurić, Smrdić Milovan Filipović, Zelenička Jovana Malašić, Milčika Danica Grubački, Nančika Gordana Kamenarović i Naćpal Radoje Čupić. Takođe moram da pomenem da u predstavi imamo muzičare koji uživo izvode sve ove operetske numere o kojima je Čupe govorio, to su Nastasija Radovanović, Iva Ilić, Atila Čibri i Miloš Mitić, asistent reditelja Nikola Kovačić, inspicijent Zoltan Bešenji, sufler Nataša Barbi. Pa da krenemo, recimo, redom koji je dati u podeli. Milan Kovačević, uloga Žutilova, kako si prišao ovoj ulozi i možeš li nešto o njoj više da mi kažeš? Ne znam, ja ne volim baš nešto puno to da pričam. Zanimljivo je uvek tražiš neka nova sredstva, ali Čupitu što mi je ukazao poverenje u ulogu. I ne znam, ja uvek to gledam da se dobro zabavimo i da dobro promislimo o tome šta pričamo i šta radimo. Pa onda se nadam da i proizvod će biti dobar. Mislim, ukoliko dobro se zabavljamo na sceni i mislim da smo našli neki dobar ključ za čitanje tih rodoljubaca, pa sad ne znam, publika će da proceni da li smo bili u pravu. Da, neko ko se i ranije bavio Sterijom, ali nekim predstavama koje su na malo drugačiji način postavljene na scenu, Aleksandar Gajin, možeš li da nam kažeš šta je razlika između tih ranijih inscenacija Sterije i ove koju ćemo priličiti za dva dana na našoj sceni? Na prvo budući na Steriju svi znamo manje više na pamet te sve njegove komade, to je upravo i otežavajući okolnost za autore, jer treba uvek da pronađu nešto novo, mislim, u tome, zašto su. Radom, ja sam u prethodnoj verziji u režiji Sonje Vukićević igrao Naći Pala. To je isto bila jedna užasno komplikovana predstava i težak proces, mada rezultat, nažalost, nije dugo trajan. Ovo je zanimljivo u toliku što je ovde bila jedna vrlo, kako da kažem, inspirativna ekipa koja je zavolela ovaj materijal i htela da pronađemo, jer morali smo da pronađemo nešto novo u tome. Ja mislim da taj koncept koji je, eto, Čupe ponudio i nama i publici, koncept oko koga se valjalo potruditi. Išli smo malo levo desno, tražili taj put, a sad koliko smo ga našli, to ćemo da vidimo. Nije bilo lako, ima puno pevanja i igranja i glume, ali jeste inspirativno, jer je zaista predstav kolektivne igre a priori.
sad, ono će vjerojatno se još menjati, razvijati u toku igranja, kad budemo vidjeli kako publika uopšte reaguje na to. Ali, imam isto intimni osjećaj da će dugo trajati. Sad, ono kad odemo od tog pozorišnog, sobstveno prosedeja, pa odem na neki lični, moja zapitanost nad tim komadom je upravo da li je moguće da se za 150 godina nismo ni malo promenili. Taj komad jeste genijalan u tome, u porukama, u pronicljivosti ka sobstvenom narodu, ali da li je moguće da baš toliko ništa nismo promenili za te silne godine? To je prilično poražavajuće. Sad, jedna stvar koja se promenila je učešće Marka Markovića u našoj predstavi. Marko Marković, glumac koji je početkom 2000-ih bio praktično sa obe noge u Srpskom narodnom pozorištu, a onda je... Sa obe noge izbačen. A onda je, da, sa obe noge izbačen iz Srpskog narodnog pozorišta. Nažalost, to je moralo je da prođe, eto, nekih 13-14 godina da Marko Marković ponovo zaigra na sceni Srpskog narodnog pozorišta i ja mogu da vam kažem intimno da sam veoma, veoma srećan zbog toga. Mislim da je Marko Marković jedan od najboljih glumaca svoje generacije u Vojvodini i da je zaista potreban, da je i njemu potrebno Srpsko narodno pozorište, ali da je i on potreban ovde, u ulozi Gavrilovića, ono što mi glumci volimo da kažemo za takvu ulogu je koska. Je li to zaista tako? Kako sad nastaviti? Što reći? Da. Hvala Eru na ovim rečima, hvala ti što si me zvao, hvala Čupetu što mi je ukazao poverenje i hvala ekipi sa kojom sam vrlo lepo sarađivao. Ovo nije kraj našeg procesa. Mi smo svi, pre svega, obavezni pred čovekom koji stoji ispred Srpskog narodnog pozorišta, tako tužan, Jovan Popović od oca Steri. I to poštovanje koje moramo ukazati jednom takvom tvorcu pozorišta i pozorišnom misliocu i preteči modernog doba u Srba, prosto moramo biti i obavezni i dužni i moramo ga slediti i ne zaboraviti. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ako bismo pitali, skoro sam čitao intervju u kom su pitali Ljubomira Simovića čemu bi se čudili njegovi vojnici u Čudu u Šargan, a čemu se ne bi čudili? Ako bismo pitali Gavrilovića, Sterija nažalost nije živ, da ga pitamo o čemu bi se danas čudio Gavrilović i koje bi rupe krpio u današnjoj Srbiji, u današnjem regionu, među današnjim rodoljubci. Ko su zapravo danas rodoljubci? Da li je uopšte to tema koja je, da tako kažem, ozbiljna? Nije. To je tema koja je postala smešna. E, taj smeh i tu jednu gorku komediju mi hoćemo vama da pokažemo. Mi smo ti koji hoćemo da vam pokažemo ko su zapravo ti. Nismo mi rodoljubci. Mi vama pokazujemo ko su ti ljudi koji su na kraju završili kao opereta, kao groteska, kako god hoćete. S tim u vezi, drago mi je da ova predstava ugledava svetlost dana neposredno pred Sterino pozorje, koje je na neki način Vojvodinu zaboravila. Mislim da je to stvar koja nek ostane sa tri tačke, nek ostane vrlo kao neki znak pitanja, ali mislim da je jako bitno da mi koji suštinski volimo pozorište i cenimo ga pre svega kao fenomen i kao prosto stup kulture i medije koji nikada neće prestati da postoji, stojimo sa obe noge, čvrsto verujući u ideje koje je na kraju krajeva Sterija pronosio ovim krajem. Eto. Hvala, hvala Marko. Drugi gost u ovoj predstavi je Ivan Đurić. U stvari on više nije ni gost kod nas. Naš stalni saradnik u mnogim predstavama u jednoj veoma zanimljivoj interpretaciji Lepošića.
Da, ko je moja interpretacija, Lekušić je ovo zanimljiva. Žalim se, hvala Eri na tim rečima, ali to da postoje da se potvrdi, odnosno da publika potvrdi. Da li to zaista tako zanimljivo? Juče smo imali kao gosta, savjetnika na jednoj probi Kokana Mladenovića, koji je rekao da su rodoljubci, to mi se učinilo kao vrlo tačno. Tekst, steri, rodoljubci su danas obrde mesto, mislim. Tu priču o preletačima mi doživljamo kao svakodnevicu, nije to ništa novo. U to vreme je možda to bilo nešto strašno da ljudi vrlo lako menjaju kokarde iz Mađarske u Srpsku i da preleću s jedne strane na drugu, danas je to, čini mi se, postalo profesija, koja je svima postala normalna, nažalost. I isplativa. Da, uvijek, naravno, mislim, to jeste osnovni motiv. Uvijek je bio, ali ono što mi treba da ponudimo je sada na koji ćemo način predstaviti, odnosno, ne znam da li je, to sad neskromno reći, nadograditi tu osnovu koju je Sterija dao. Vremenski okviri su ostali onaki kak ih je Sterija postavio, to je Čupe rekao, dakle, istorijski neki okviri koje je on zadao. I prilike u kojima postaju moguće vrlo lako takve stvari. Danas nisu potrebni neki veliki ratovi da se dese, mislim, ne moraju da s ove strane dolaze Mađari, a s one strane Srbi, da bi se čovjek našao u situaciji da menja strane i bio primoran da to radi, mislim, u birmudovskim lakim uslovima vrlo lako može da se menjaju strane bez ikakve problema i bez ikakve sramote. Da li smo mi uspeli da donesemo nešto novo što se tiče rodoljubaca, to ostaje na publici i na vama da prosudite, ja se nadam da jesmo. Jedna, ono što je Čupe zadao kao novi okvir, jeste taj neki operetski žanr, koji bi trebao vratno da bolje pocrta i izvrštuje možda neke stvari. Ja se nadam da smo tome uspeli i nadam se da ćete uživati kao što smo mi uživali u ovom procesu. Hvala. Izvinjam se, sad da kažem nešto, ne znam da li sam to spominio dok sam govorio, ali da je rodoljublje ili prevedeno na univerzalni jezik patriotizam apsolutno nebitan i nevažan, on zapravo ne postoji. Ono što postoji, u čega je današnji svet, ne govorimo samo o našoj teritoriji, da tako kažem, u pitanju je planetarna pojava, i to vidimo danas jako dobro. Svet je duboko urodjen u laž i pohlepu. Patriotizam je samo sredstvo preko kojeg dolazimo do rešavanja nekih ličnih, većih ili manjih potreba i želja. Ništa drugo. Dakle, to je samo konjić koji se uzjaše da bismo stigli tamo gde smo razmišljali. Ko se sad na to primi sa strane i poveruje u to, pa ta je debelo zaprazna. Nemamo pomoći, ali ovi koji vode, kao što vidimo u rodoljubcima, dakle oni koji predvode, to i koji najviše kliču, oni najmanje veruju u to. Jednostavno je to preuzno sredstvo do bogaćenja. Jovana Balašević, Zelenićka, lik koji praktično postaje u jednom trenutku ideolog i predvodnik te grupe rodoljubaca. Jovana, izvolite. Takođe ne volim, moja kolega Milan, mnogo da pričam o svemu, onome što sam radila, ali ono što želim da vam kažem, da sam presrećna što sam dobila ovu ulogu i Steriju kao konstantnog savremenika, u ovakvoj podeli gde zaista ne mogu da kažem da Čupe to zna kao iskusni glumac da je dobra predstava zapravo 50% dobre podele. Ne govorim u svoje ime jer ne mogu da budem objektivna, ali mogu da govorim za svoje kolege. Mislim da je napravljena veoma tačna, precizna i sjajna podela što se njih tiče. Koncepta koji je vrlo originalna i simbolika koja za mene bila inspirativna kao glumca. Presrećam se zato što kada dobijete tekst koji je Sterija napisao ili bilo koji klasik, vi se osjećate potpuno opušteni sigurno jer mi kao glumci, odnosno bar ja mogu da govorim samo svoje ime, nemam tu sreću da imamo uvek dobre tekstove i mučimo se sa nekim pisima koji su mladi, pa sami nešto pravimo, pa su to više neke radionice, što za mene vrlo mučno. I kada dobijem ovako jasno i konkretno napisanu
ulogu i komad, ja sam zaista uživala, proces je bio kao i svaki drugi u raznim fazama, mučan, divan, sjajan, odvratan, prelep, da bismo sad izašli naravno onako rasterećeni i presrećni da pokažemo šta smo uradili. Mislim da imamo jednu sjajnu predstavu na repertoaru koja je potpuno drugačija od drugih predstava i koja će privući ono što je najvažnije, razna godišta, a svi će i tekako razumeti i imati šta da vidite. Hvala Jovana, još jedan naš stalni saradnik je Danica Grubački, mlada glumica, koja je već četvrta, peta uloga u Srpskom narodnom pozorištu, ulozi Milčiki. Evo, da vidimo kako mlada devojka iz tog vremena u kom je Sterija pisao, korespondira sa jednom mladom devojkom koja živi danas i bavi se poslom koji voli. Meni je ovaj proces bio jako težak. Nisam imala puno iskustva u stvari sa klasičnim komadima i sa linearnom dramaturgijom. I to je meni bio problem i mislim da sam pogrešno učitavala od početka i da sam tražila u tim ljudima koji su stvarno plakatski likovi, koji su tipovi, neku psihologizaciju. I onda smo tako pravili razne neke verzije Milčike koje prosto nisu pile vodu. Da bih ja došla do... pa je bila i glupa, pa je bila i ovo i ono. Da bih ja shvatila da u stvari Milčika razmišlja brže od mene. I nije joj uopšte problem da se prešalta sa mađarske na srpsku kokardu i opet nazad, a može i dve, tri, a i ne mora ni jedna, ali ona će se snaći i njen cilj je u suštini da se uda, jer to je način na koji može devojka da se emancipuje u to doba. Mislim, ne može kao sad, što bih ja recimo lično volela da sam se nešto samostala i kupim stan, šta znam, mislim, ne mogu ni ja da kupim stan, ali ona ima potrebu da se u tom smislu obezbedi i ne preza ni od čega, beskrupulozno potpuno se ponaša i u stvari to uspeva. E sad, to je jedan lik koji je tako napisan sterijanski, devojka koja unosi tacnu, mislim, ali i mislim da je njena svrha u stvari kod Sterije da uopšte taj lik postoji da bi njenom ocu mogli da prebace što je oženio, što je udao ćerku za Mađara. E sad, mi smo probali nešto drugo od toga da napravimo i sa tim krajem koji ćete videti, ali mislim da to govori o nekoj novoj generaciji kojoj je ostavljen svet, koja je u stvari sad moja generacija, takav kakav jeste, koja ne preza ni od čega i koja, za razliku od ostalih smrdića, svradića, sitnih prevaranata, i u suštini nisu oni bezopasni, ali u suštini nisu mnogo ni... Strašno je što ih ima toliko, ali nisu toliko opasni, a za razliku od njih ona reaguje radikalno i to prosto nije dobro. Ja bih se ovdje priključio. Tako je, Danica Milčik je doživio najviše verzija, da tako kažem, kroz rad. Ja sam imao na početku želju da spojim jedan lepi triumvirat naše tri najveće za sada komediografa, a to su još i Mušić u Steriju i Dušan Kovačević. I mislio sam da od jedne scene, jednu scenu između Žutilova i žene Mančike, stavim prvu scenu iz Sumnjivog lica gde oni čitaju pismo Đoke Promincle i tako dalje i tako dalje. To je ona scena kada oni dogovaraju to neku udatku svoje ćerke i na kraju da dodam scenu, poslednju scenu iz Kovačevićevih Maratonaca, gde će ulogu Mirka preuzeti upravo najmlađi lik, kao što je i to tamo, i povesti tu celu skupinu u osvajanju sveta i sa nadom da će uspeti da sahrane ceo svet. Međutim, u neko doba rada stigalo mi je odgovor od Dušana Kovačevića da ne dozvoljava da se koristi ta scena i time je ta koncepcija propala, na moju veliku žalost. Ali
Bože moj, mislim, te stvari se događaju, tako da smo taj lik Milčike pozicionirali posle toga na razne načine i tragali, najviše tragali za tim kako bi taj lik mogao da se ostvari do kraja, da nema samo tu funkciju da je li je to preko nje prebace njenu mocu kako je doći jako za Mađara. Tako da jesmo, mislim da smo uspeli na kraju i bit će, mislim, bez zanimljivo što se događa. Eto. Ono što hoću da kažem, da već u mesecu aprilu imat ćemo praktično jedan nezvanični festival sterilnih predstava koje su na našem repertuaru. Dan za danom igraće se Laža i paralaža, Džandrljiv muž i dva puta Rodoljubci, što zaista je, kako kažem, jedan kuriozitet za bilo koje pozorište, ali i za srpsko narodno. Prosto treba dobro razmisliti šta je još od sterilnih komada inspirativno za neku dalju inscenaciju. A ima puno toga što bi moglo da se postavi na repertoar, ali to je sad neka stvar, to je sad stvar nekog našeg unutrašnjeg dogovora i tako dalje. Sterija koji je, kako Marko reče, ove godine praktično proteran sa svog pozorja. Nemamo ni jedno sterijno delo, ni u zvaničnoj, ni u nezvaničnoj selekciji, što u suštini je u redu, ali ako nije bilo dovoljno kvalitetnih predstava, zašto da ne, ali mi ćemo se truditi da i u maju, recimo jednu nedelju pred samo sterijno pozorje, praktično napravimo steriju u susret steriji i da sve ove naše predstave, a možda čak i neku predstavu rađenu po sterijnim komadima nekog drugog pozorišta dovedemo kod nas, pa opet napravimo jedan mini festival sterijnih dela. U svakom slučaju, sada već imamo tri sterijna komada na našem repertoaru, a vrlo je moguće da već u 2019. dobijemo još po neko delo, tako da ostajemo pri onoj tvrdnji da je sterija nešto što pripada Srpskom narodnom pozorištu i pisac koga permanentno treba da radimo. Zato pozovite vaše slušalce, gledalce i čitalce da 12., 13., 20. i 30. aprila, a zatim ponovo u maju i junu mesecu, onda oktobru, novembru i tako dalje, posete naše Rodoljubce da vide kakvi su i da li su se promenili u odnosu na one prethodne. Imate li pitanja? Imaš ti nešto da kažeš za svoje što smo mi pričali? Pa preskočit ću, dosta sam pričao, tako da ću u ulozi, potrudit ću se da kažem u ovoj sali. Hoćete nešto da pitate, izvolite. Danas pred premijerom. Večeras, da. U stvari večeras je... Pa nije premijera, ono je više otvorena generalna. Neke stvari smo menjali i neke... To da dođe u slovo. Neke stvari smo menjali, neke stvari tehnički ćemo ih imati prvi put večeras i tako dalje. Tako da ne zamerite, ako čak budemo i prekinuli u jednom momentu da neke stvari popravimo. Pa mislim, takva nam je situacija šta sada radimo. Ali ne želimo ni da... Pošto takav komad, na kraju krajeva komedija je, glumci moraju da osete publiku, da osete neki uzvratni impuls, tako da progurat ćemo to bez obzira na sve neke tehničke poteškoće i mislim da će nam to biti korisno, a ovi prijatelji pozorišta koji dobro će vas da gledaju razumeće ako do nečega dođe. Ja to čekam. Da, hvala vam što ste bili i dođite nam opet. Thank you.